Prema podacima Doma zdravlja do sada je podeljeno 106.000 doza, od kojih 50.000 čine prve doze. Kako iz uprave Doma zdravlja navode, podeljeno je ukupno 8.100 doza kada je reč o imunizaciji trećom dozom. Na vakcinalnom punktu u novoj opštini trenutno su dostupne dve vakcine, Sinopharm i Pfizer. Pa s obzirom da je Sinopharma bilo u početku mnogo više davano, Sinopharm još uvek ima primarnu tražnju, međutim, jako puno građana sad na dva Sinopharma prima treću dozu Pfizera, tako da su se sad podjednako traže. Na veliku radost imamo dovoljne količine i jedne i druge doze. Treba samo da vam nagovestim da ćemo u subotu ići da vakcinišemo prvi put u Vangradu, to će biti Bački Vinogradi, to smo dogovorili, tako da ćemo krenuti na vakcinaciju Vangrada trećom dozom. Biće Sinopharm i Pfizer na raspolaganju i kod njih. Vakcinacija prvom dozom još uvek je na istom nivou. U proseku se dnevno podeli oko 50 doza, što nije dovoljno kako bi se postigao kolektivni imunitet. Kako objašnjava direktorka Doma zdravlja Ivanka Beoković, isporuka novih doza Sputnika V očekuje se u narednom periodu. Mi imamo samo rezervisani broj, određeni broj 70 građana koji treba da prime treću dozu Sputnika V i to smo bili u obavezi da čuvamo. Prema tome, to imamo na stanju, a očekujemo nove isporuke. Zaista, pre dve nedelje smo imali i sve je otišlo jako brzo. Pošto smo imali onda još nekih 40 građana kojima smo bili dužni takozvanu drugu dozu, to smo podelili i određeni broj prvih, tako da sa Sputnikom očekujemo, može biti svaki dan. Radno vreme vakcinalnog punkta u novoj opštini je od 7 do 20 časova radnim danima i od 7 do 14 časova vikendom.